Hej, ustaj! Kako mi imamo ovde? Dobrodošli, dobrodošli! I baš na vreme za vatrenu. Piu, piu, piu! Jedan, dva, tri, tada! Prelepo je, zar ne? Ako ti se to sviđa, ovo ćeš obožavati! Festivalska repriza! Nemoj da pomisliš da mi staneš na put! Ili, ako već želite da uradite nešto korisno, možete da obučete nešto zabavno i praznično, ili da se pretvarate da ste duh, da biste zabavili decu. Znate, oživite atmosferu. Ne mogu samo da... Joj, Mija, opet nas napadaju. Ha, hej! Nisam završila sa pričom!